Je bilo dosta jurnjava? Ajmo, šator je gotov. Daj donesemo stvari. Ovo dvoje nigde nema. Živko! Micka! Od svega znaju da se čuvaju. Samo taj pusti vuk. Gdje si bila do sad? A gdje je Žiks? Ali ovog nema. Gdje je Živko? Nije ovdje. Učinilo mi se par puta nešto. Osjeti i ona nešto. Jesen je stigla i došlo je vreme da slameni šešir zameni zimska kapa. Jesen samo što je nastupila, donela je finu zimu, da kažem. Iako je sada sunce, iako je sve ovako vedro, pre samo 5 dana ovdje je bio sneg. Da, ovdje je bio sneg, nije bio veliki. Ali u prvim brdima ka planinama bilo ga je više nego što treba da ga ima. Možda čak i zimi, a kamoli u jesen. Jesen samo što je nastupila. Nije prošlo ni celih 10 dana kada je pao prvi sneg. I to ne bilo kakav sneg, već sneg kakav nije pao u zadnje 3, možda i 4 godine u mom gradu. 3. oktobra pao je stvarno veliki sneg. Jedan lep dan završio se sa popodnevnom kišom. Legao sam da spavam ne sluteći da ću se ujutru probuditi sa belim dvorištem. Odmah sam seo u auto sa bratom i otišli smo da se provozamo pravcem planina. Međutim, nismo mogli da stignemo daleko. Jedva smo izašli iz grada kada smo naišli na prve prepreke. To je bio veliki sneg, ali i mokar sneg. S obzirom da je jesen tek počela, mrazevi još nisu krenuli. Temperatura je bila iznad nule, sneg je pao na zdravo drveće. Listovi još nisu ni požuteli, a kamoli da stignu da opadnu sa drveća. Što je izazvalo naravno lomljenje grana i padanje zdravih stabala. Tako da su ekipe koje održavaju puteve imale pune ruke posla. Ja sam, kao što sam rekao, krenuo sa bratom da se vozim ka planinama, ali nisam stigao daleko. Prva stabla su bila na samoj ivici grada i nije se moglo dalje. Nisam htio da se vratim kući, naravno. Sačekao sam ekipe koje čiste puteve i išao za njima. Išao sam za čistačem snega. Ljudi su izlazili, naravno, sklanjali i ta stabla. Međutim, ni to nije trajalo dugo. Prešli smo jedno brdo pod snegom, drugo, treće i onda smo naišli na splet kablova koji nas je čekao na putu. Čistar se tu okrenuo, a morao sam ja. Međutim, nisam htio da se vraćam kući, nastavio sam nekim putevima, probao sam da idem van asfalta. Međutim, ni tu se nije moglo daleko zbog oborenih stabala, ali malo sam probao kako auto gazi sneg i nadisao se svežeg vazduha. Tog dana vratio sam se kući sa idejom da sutra idem da prenoćem u prirodi, da idem na kamp. Ponadao sam se da će ka nam mnogo bolje ići nego auto, što se nije ispostavilo tako. Spakovao sam opremu, pse, spremio se za hladnu noć u snegu. Međutim, ponovo na samoj ivici grada, jedno stablo, drugo, treće. To sam počeo da sklanjam, išao sam dalje, gazio sam sneg, ali nisam mogao daleko. Naišao sam na više stabala koje je sneg obalio na put. I da sam njih sklonio, ne bi mogao dalje mnogo. Jer sam osjetio da kanam počinje polako da se nasađuje na sneg i da sve slabiji kontakt ima sa zdravom podlogom. Tu sam malo odmorio, pustio svoje pse, oni su se lepo istrčali, a ja se nadisao vazduha i nagledao prirode. Vratio sam se kući. I evo, posle svega par dana, kako prele dan, kako zdravo vreme. Tako da, danas idemo na kamp. Danas ne radim, slobodan sam, sutra također ne radim, ne moram da žurim kući da se vratim ranije. Zahladnilo jeste. Temperature se kreću do 7-8 stepeni u najtoplijem delu dana. Večeras će me sigurno sačekati hladna noć, a ujutru u zoru verovatno i dobar mraz. Oprema je spremna,
Ja sam spreman, psi su spremni. Ostatak dana provodimo u prirodi. Što se Kawasakija tiče, i on je završio svoju karijeru za ovu godinu. Prethodnog vikenda bila je trka u Požarevcu, zadnja u šampionatu koja se vozi za naše prvenstvo. To je bilo i moje prvo drugo mjesto ove godine. Imam sve pehare sa prvim mjestom, evo ga jedan sa drugim. Nisam imao sreće, padao sam. Dobro sam se lomio, krivio sam poluge, lomio sam štitnike i ostale plastike. Svakako čeka me sigurno prva pozicija u ovom šampionatu. Tako da na proglašenje idem da se popnem na postolje. Što se pecanja tiče, sada ne idemo ni na pecanje ovih dana. Sneg se naglo otopio, reke su sada nabujale, mutne. Tako da ne vredi pecati, ali ja se nadam da ako se sada bude to sve smirilo i kada se reke vrate u svoja korita, malo izbistre, da će riba početi da radi. Ako bude prilike, snimat ću i pecanje, jer ga je ove godine stvarno bilo manje. Ali, to se ne zna. Čak i danas, kao što sam rekao, jesen je nepredvidiva, sada je lep dan, a već sutra može biti kiša. Kako bude? Poneli smo kabanicu, poneli smo toplo delo, pa neka pada. I sada dan dosta kraće traje. U 6 sati već je mrak. A s obzirom da je sada već podne, neću više vreme trošiti u garaži. Pakujemo opremu i krećemo. Pa ovu priču nastavljamo u prirodi. Tamo. Zorka, ajde naprijed, ajde, Zorka, ajde, ajde. Jel sve spremno?
ne može se više ovim putem. Ovdje još mogu da prođem, ali malo sam otpešačio. Jedno su već stabla po putu i ne može. Dosta njih sam preskočio, dosta sam se namučio, ali sada ništa toga. Moram nazad. Ovakvih sam dosta preskočio i ovakvih kamena sam dosta preskočio, ali ne vredi. Moramo da se vratimo i da uhvatimo neki bolji, čistiji put. Ovo kampovanje ne može biti toliko divno, mada nikad se ne zna. Začas posla se to iskomplikuje. Idemo u rikverc, šta da radimo? Jel' tako? Kučići, ajde da ja vas malo pustim da vi idete napolje, da trčite. Jer mi hteli ne hteli, uskoro moramo da pronađemo mjesto za spavanje. Da, neće još dugo da traje. Trebamo da postavimo šator, trebamo i da ručamo. Ajde, bolje da ja vas umorim na vreme, polako, pa da večeras mogu i ja mirno da spavam. Ajde, ajde. Sve ste ovo zavrljali, a lepo sam vam to bio napravio. Ti si izašla bez da pitaš da li smeš da izađeš. Samo što sam ih pustio i on je morao da nađe neki trak. Evo, sve od svinja. Ali ne znam šta tera. Čujem ga. Ovako od sada u onoj strani tamo laje, jedva se čuje. Sad je već gore pri vrhu ovog brda, preko puta. Sad će da pređe tamo, vjerojatno. Nema. Sve ovako pred kraj dana on mora da mi još pola sata uzme. Sa njim čovjek ne može da se planira ništa. Mangupe, gdje si bio ti, reciti meni? Dokle si stigo? Sad si došao ti, sad nema Milice. Poludeću zbog tebe. Čuti? Činilo mi se kao da čujem Milicu. Da laje sad ovamo negdje povrh ovog brda. Ja, šta se ovi kučići zamrsiš, ja ne znam šta radim više s njima. Dobro si se sjetila da se vratiš. Znači nema više mrdanja. Ako hoćete da trčite ispred kvada, hoćete. Ako nećete, da vas vozi. Učinilo mi se da čujem Milicu i Živka ovdje. Smiri se malo. Jeste. Evo su ovdje, teraju. Ja sam ovdje iskreno stao. Zorka, dođi ovdje. Zorka, dođi brzo. Brzo, dođi ovdje. Dođi ovdje.
Moram nju da utišam. Sjedi dole, sjedi. Čekaj tu. Ja sam ovdje stao da ih sačekam. Dosta, jer su mi se izgubili. Sreo sam jednog dobrog čovjeka kako radi u šumi. Čekaj tu. Razgovarali smo i oni su mi se izgubili. Probat ću da presretnem. Čekaj tu, Zorice, čekaj tu. Nastavio sam pravo, evo posle svega par kilometara. Stao sam ovdje da oslušnem i čujem ih kako u potoku baš jako napadaju. Jedno i drugo. Mislim da to neće preći put. Da će to ići ka tamo. Čekaj tu. A ujedno ovo vidim kao perspektivno mjesto da se prenaći. Uvijek me ti kučići prvo iznerviraju, a onda me obraduju. Tako što nekada naletim na lepo mjesto. Nekada stignem na vrijeme kada me zaustavi da vidim nešto crno ili tako nešto. Da probam da presretnem ovo. Da vidim gdje bi ta životinja mogla da nastavi ovdje. Idu ka nama. Ovdje ću da ih sačekam za sada. Ipak sam zakasnio. Evo gdje je to prošlo. Mogao sam da je vidim. Sad ću da ih zovem da se vrati. Ajmo nazad! Zakasnio sam za malo. Evo kako ih vraćam sa traga. Usred gonjenja. Samo sa par zvižduka. Bravo. Samo sa par zvižduka. A evo došla i Zorica koju sam rekao da ostane da čeka tamo. Bravo. Bravo Žiks. Bravo. Bravo Žiks. Bravo moj. To su psi koji su pre svega par trenutaka gonili u punom trku. Samo par zvižduka i vraćam ih. Zakasnio sam. Vrlo malo sam zakasnio. Da to vidim. Eto. Lepo sam se postavio, samo nisam na vreme. Idemo da vidimo gdje ćemo da postavimo šator, a možda je najbolje mjesto ovdje gdje sam stao. O, gdje si šampione? Je bilo dosta jurnjava. Gdje si ostavio Milicu? A? Čuješ što te pita? Da ideš da je vratiš ovom.
Zoksa, gdje si bre? Gdje si bre? Gdje si blentosu moj? Da li znaš gdje ideš? Ona kad ne spava grdno, samo ide negdje. Nit zna gdje će, nit zna šta će. Samo eto da se kreće. Kad se kreće. A inače, retko kad se kreće. Gdje ste drugari? Ajmo, šator je gotov. Daj da unesemo stvari. Društvo, je li neko gladan? Sir, obavezan. Krompir salata, sjenički sir, goveđa pršuta, kobasice, beli luk, crni luk, cvekla, domaća paprika. Evo mi flašicu crnog vina, da se ugrije malo. Taman će me pripremiti za krevet. Pa da počnemo.
Ja sam se stvarno lepo najeo. Sada još da nahranim pse. Evo, odmah stiže i za vas klopa. Žiks. Evo Micka. Tako. Sada su svi namireni. Ti jedi to dok ti Živko to nije ukrao. Koliko sada imam preostalo i koliko mi je sada lako da ponesem šta god mi padne na pamet. Stavim gajbu, u gajbu stavim hranu, u ranac stavim ovo, u drugi ranac ono, u treći ranac ono. Sve stane bez problema. A kada krenem sa Tomosom, kada idem sa Tomosom u jedan ranac, šta je stalo? Stalo je. Nema ni rezervnog odela, nema ni mnogo hrane, nema ni mnogo opreme. Jedan nož ili sekira i ono najneophodnije. Nadam se da će noć biti vedra, iako sada nije baš najvedriji, i da će moći da se snimi neka zvezda. Danas može biti prelep dan, sutra može biti kiša, a preko sutra se možete probuditi ovdje i sa pola metra snega. Mrak je pao. Dugo sam sedeo na polju, iako je hladno, ali bilo mi je prijatno. Nervira me što nema vetra, što nema ničega, pa se čuju zvuci sa 6 brda. To me nervira, ne mogu mirno da spavam, već odmah znam čim je mirna noć, nema mirnog sna. Najbolje mi je kada je vetar, tada ništa drugo ne čujem osim vetra. A čim ovo ovako se čuje svašta nešto sa 100 strana, samo se okrećem, samo izlazim, samo... Jakna će da bude jastuk. Rančevi će da idu sa ove strane.
Kako je lepo. Ali je hladno. Osam je sati. Zorica me probudila. Ovo ona reži. Tu iza kvada leži i reži. Nešto je ljuta. Sve je tiho. Jutros nema nikakvog vetrića, niti ima nekih zvukova. Zorica je zapela nešto i reži ka tamo. A ne izlazi mi se odavde. Au. I rosica je. Evo ubrću jednu travu. Ne znam da li će to moći da se vidi. Evo koliko kapljica ima. Na svakom malom listu. Prava jesen. Vlažna, hladna, tiha. Najviše mi fali cvrkut ptica ovog jutra. I fali mi da ova Zorica učuti. Da me pusti da odmorim još malo. I ja se vraćam. Idem još da spavam. Hladno. Žiks, pa ti nisi stao noćas. On ko zna koliko je kilometra prešao preko noći, toliko je gazio da je ostao bez nokta. I evo sada gelja. Sve je ovo živko, ništa ovo nije Milica. Pre samo par sekundi sam rekao kako mu je šapa oštećena i on ide na 3 noge ovako tera. To je kuće neverovatno. Nestala mi je baterija, a stao sam ovdje, kod Zoricinog spavanja. Stavio sam joj, dao sam joj ovu krparu. Nisam joj čak ni stavio tu. Stavio sam joj iza kvada. Ali ona ju je donela tu, da stavi i da gleda tamo, da može da me čuva. Evo, kopala je zemlju tu. Pa je onda spavala ovdje. Pa je onda kopala ovdje. Ovaj je baš zapeo. Ne smeta njemu ni to što ide na 3 noge. Vreme je za kafu. Kafu sam popio. Stvari sam spremio, ostalo mi je još samo sam šator da spakujem. Za to mi treba 2-3 minuta. Ali moram da sačekam Živka i Milicu. Nema ih. Niti ih čujem, a nema ih već dugo vreme. Krenuli su jutros nešto. Kada sam izašao iz šatora, tu su prošli. To se možda mogu i da vidim, to je vjerovatno dole su krenuli. Pa je tu preskočilo put i nastavili su tamo. Nema ih. Moram da čekam, ne vredi. Kad se udruže teraju mnogo dugo. A kad su sami onda tamo 15-20 minuta i to je super bude. Evo, i ove 2 bukvice kako su ostale bez vrha. Evo, ne ova, nego ova iza nje. I evo je njen vrh ovdje.
Ova također je zatupljena. Ova ovdje isto je ostala bez vrha. Evo, tu su pala. Eno su njihovi vrhovi. Evo su i grani. To drvo više neće ići u vis. Ono jedino može da ode u vis ako neki sugranak sa strane krene dalje. To drveće je stopirano sada na tim visinama. Ali zato retko koji četinar da ima da je polomljen. Viđao sam kada sam dolazio, ali evo, ovdje su svi na broju. Svaki vrh je tu. Oni koji padne, padne ceo. Ne polomi se vrh. Eno, tamo jedna za drugom. Skoro svaka bukvica je bez svog vrha. Ovo dvoje još nema. Ne sjećam se da su nekada ovoliko dugo terali. Sad su baš preterali. Ovo je već duže od 2 sata. Sad počinjem da razmišljam da li im se nešto desilo. Sad ću da krenem malo niz put i niz put. Neka ga sve to tu. Ako se vrate, oni će da me sačekaju tu. A ja i Zorica ćemo malo da obiđemo, da oslušnemo. Ne znam, isto može da se desi da su zgazili nekog vepra velikog i da je on ukočio. A oni neće da ga ostave, laju oko njega. To im je posao. Sve može da dođe u obzir i ne plašim se za njih uopšte. Samo da najveći njihov neprijatelj je čovjek. Samo da ne naiđu na čovjeka. Njih ako neko ne ukrade, ništa ne može da im bude. I jedno i drugo su odrasli u prirodi i na kampovanjima. I po par dana smo provodili zajedno. Koliko divno, koliko šarenih boja. Oktobar i novembar su nekako moji omiljeni mjeseci. Živko! Micka! Ovo dvoje nigde nema. Nikad mi nisu ostajali ovoliko dugo. Koliko je čista voda, ova planinska. Čak i u blatu. Ovako nekih tragova, to su neki crvići išli tuda. Snega ima u svakom ćošku. Gde god nije sunce moglo da dohvati, ostala je ovako gomilica snega. Ja uporno tražim ove gomile snega, tražim vlažno zemljište, tražim blato da vidim ne bi li video neki trag od mojih pasa, ali i od grabljivaca, to jest od vuka. Jedino on, pored čoveka, može da naudi mojim psima. Ni mečka, ni svinja,
ni bilo šta drugo, ne mogu im ništa. Od svega znaju da se čuvaju. Samo taj pusti vuk može da napravi problem. Mada, taj vuk inače moja omiljena životinja. Nikada mu nisam pomislio nešto loše. Tako da mislim da neće ni on meni. Potrošio sam par sati tražeći pse. Gotovo da nema sporedni put kojim nisam otišao. Presjecao sam te bare, presjecao sam te snegove. Tražio sam ih svuda. Tražio sam tragove. Ali nema ih. Vreme već odmišće. Tako da sada ću da se vratim do kvada i do šatora i tamo da ih čekam. Malo se nadam da su se možda oni i vratili tamo do sada. Idemo do tamo. Pa ćemo tamo, da. Sad sam se znojio. Pa ću tamo da ih sačekam. Kako ću slatko da se nasmijem ako ih vidim tamo. Joj. Pade mi kamen sa srca. Gde si ljubavi moja, gde si živote moj? Gde si bila do sad? A gde je Žiks, a? Pa znaš ti koliko sam ja tebe tražio i koliko sam ja tebe zvao? Gde si bila ceo dan? Znaš koliko ima sati? Ti se skloni tamo. Ja, kako bi te slatko razbio sada. Mnogo mi drago što te vidim. A? Pametnica moja. Beži, Zorka. Ali ovog nema. Ovo mi se nikad nije desilo da me ovoliko dugo ostanu. Pola 4. Gdje je Živko? Ovako lepo kampovanje imamo, šta mi napraviše. Ko zna dokle on stigo. Oni čim mene čuju odmah se vraćaju. I najmanji zvižduk ili po imenu kad ih zovem. Odmah eto su. Dobro, sad mi je lakše kad sam je vidio kad se vratila. I znaš ti dokle sam ja išao? I znaš ti koliko sam ja kilometara prešao da te tražim? Nisam ništa jeo od sinoć. Ja moram odmah da uzem ovo da napravim klopu. Pola 4. Još malo. Da li moguće toliko? Pa da. Evo sad će 24 sata kako ništa nisam jeo. Juče sam ja u ovo vreme jeo negdje. Jesi vidjela koliki gavranovi? Kao što sam juče već rekao, danas spremamo biftek. Joj, gde si Živko, više pojede mi džigerice ti. Samo dođi, neću da te grdim. Tako ću slatko da te izljubim. Ko nikad do sada. Ali nećeš ti meni više da ideš, vala nigde. Vezan, druže. Ova Milica mi isto sekira sa ovim tužnim pogledom. Kao da zna da se nešto loše desilo sa njim. Tako mi izgleda.
Idi nađi Živka i dovedi ga kući. Kako on tražio tebe i dovodio te kući? Ovaj je gotov, mislim da smo ga čak i više nego što je trebalo ispržili. Ali sad ćemo da se ispravimo na ovom drugom. Ali, mislim, evo, ima ovdje crvenkaste boje. Ovo je dosta mekše. Mislim da je ovo bolje. I jeste bolje. Jedim uvetom non stop osluškujem. Okrećem se u krug i pokušavam da uhvatim neki zvuk. Bilo kakav. Da čujem pticu na grani ili bilo šta, nešto što bi mi nagovestilo da tu nešto prolazi. Živka nema. Tako da šator ću dostavim ovdje u slučaju da se vrati. Spakovat ću sve ovo ostalo u kanama. Idem da se vozim ovim putevima. Probat ću da ulazim i u šume da im daću da ga sretnem negdje. Jer ovo nešto nije dobro sigurno, čim njega ovoliko nema. Nešto je osjetila.
Čim se ona narogušila, osjetila je nešto. To je da probam da zvijede malo. Dnevna svetlost se gubi, magla se lazi polako, spušta se. Skoro će kraj dana. Ja sam upravo završio sa klopom. Zorica me nešto zbunila što se narogušila u momentu, a to sigurno nije za ništa. Pakujem sve, samo šator ostavljam da se vratim posle za šator. Moram da idem da tražim Živka, šator neka ga tu u slučaju da se on vrati ovdje. Presvukao sam se. Zorka, žao mi je što moram da te probudim, ali moramo da krenemo. Pokreni se, Zoki. Da probam da ga potražim. Tu negdje u blizini. Ako ne, morat ću da se vratim, da prenoćim još jednu noć u prirodi. Ajde, ti bi Micka tamo, a? Ja bi nešto pre ovamo prvo krenuo. Da verujem da si ti u pravu. Nešto mi kaže da treba ovamo. Štetu je snijeg napravio. Nenormalno veliku štetu. Svako parče šume u stvari izgleda ovako. Samo što nemam svuda lep pogled da to mogu da snimim. I evo koliko u stvari to visoko i koliko zdravo drveće je popucalo. Nema ga nigde. Stajem svud redom. Na svakoj raskrsnici, na svakom otvorenom prostoru. Zviždim, čekam. Osluškujem. Ali nema ga. Idemo dalje. Moram ovaj deo da opkolim nekako. Znači da nađem neki prolaz tu, da idem pa da napravim krug. I da se spustim opet tamo negde pored mesta gdje smo spavali.
Sad ugasi ovdje, zovem ovo kuće. I evo sad dal nas jer cakće. Pa da li može još nešto da me snađe danas? Bitno da ova pairing connecting ne zaklapa. Naučio sam te napad. Oh. Ajde izbacit ću na ler malo. Pa ću da probam. Op, op. Da ga rastrese malo. Možda budete da čakne. Šta mene neće snaći danas? Da probam da pređem preko nekog trupčeta ili kamena malo jače. Pa možda se rastresi javno se. Ovo je Micka, što se ponadno da nije živ. Ajde da vidimo sad šta će da kaže pairing connected. Pomaže Bog. Bog ti pomoći. Možeš. Mora jedno. Stari, slučajno da li nisi vidio jedno terijerče malo crno? Nisam vidio. Isto ko ovo ovdje što je. Nisam majke. Nisam. Dobro. Nije se čulo negdje ovdje da je išlo. Jok, nije. Ja idem sad ozgledam iz potoka, ali nisam ga čuo nigdje. Dobro. Nisam. Svakako si mi pomogao. Hvala na pomoć. Nisam pomogao Bar da znam da nije bilo tu. Si vidio šta sneg uradi, koliko štete napravi štete, Bog te. Poješ štete ovo štete, to je ogromna šteta. Ne, to je samo sneg. Sneg je napravio haos. Išao sam ja i kad je pao sneg pa sam se vozio sudi sa džipom pa sam gledao to sve. Ja mamu snimala video. Još jednom, hvala ti puno. Živio, piješ kije malo? Ajde, hoću malo. Da ti napravim društvo da ne piješ sam. Jebem mu matre, sam ne valja ništa raditi. Ajde sam je živi zdrav. Ajde, Bog ti dao zdravlje.
Ovo je bila posljednja nada. Vidi se koliko je to prostranstvo na snimku kojim sam snimao dronom juče kada sam stigao ovdje. Svako brdo sam okružio, svaki putić koji je mogao da se ide van puta, išao sam, kao što je ovaj put, išao sam dokle mogao da se ide. Nije ovdje. Tog psa znam kako diše, znam kako razmišlja. On bi izašao na put, javljao bi mi se. Ja mu zviznem, on se primakne pa opet mi se javi. Ja mu zviznem, on mi se opet primakne. I tako me nađe. Ali danas ga nisam čuo nijedno. Učinilo mi se par puta nešto. Osjeti i ona nešto. Živko nije ovdje. Imamo 3 opcije koje mogu da se dese. Prva je ona najtužnija, da ga je uhvatio vuk. I on je sada gladan, bio je sneg. Sve ono što on jede se spustilo dole bliže, gdje nije bilo toliko snega. Moguće da ga je on presreo. Da, kada smo dolazili baš sada ka ovamo, nešto mi je sivo šmugnulo sa puta. Prvo sam pomislio da je srna, ali da je bila srna, to je bila kao čistina mala ispod puta. Srna bi me svakako sačekala tu da je vidim. Ona se samo pomeri i stane, okrene glavu i sačeka vas da vas vidi ponovo. Nisam mogao da nađem na putu, baš sam tražio, nisam mogao da nađem neki trag, tako da nije isključeno da je to bio i vuk. Oni su sada iste boje, a vuk je mnogo plašljiviji, tako da moguće da je on izašao na put i kada me je ugledao, naglo se okrenuo i pobegao pun gas nispred. Uopšte mi vuk nije pao na pamet u tom trenutku. Pomislio sam da je srna. Druga opcija je da ga je presreo čovjek. U šumi ima dosta stabala koji su popadali, ima ljudi koji održavaju svoje zabrane i neće da im propadne ovo što je palo. Doći će, pokupit će za njih ili će to prodati. Možda je tu bio neki lovac koji ga je prepoznao pa ga je uzeo. Možda je bio neko koga je prepoznao onako umiljatog i dobrog i poslušnog pa ga je uzeo za ljubimca. Možda to bude i neki dobar čovjek. On ima ogrlicu, na ogrlici piše ime, piše broj telefona, piše moje ime, piše moja adresa. I treća opcija, jedna koja je isto dosta realna i moguća za tog psa. Ja znam svaku krivinu, svaki puteljak, svaku pešačku stazu znam. A taj pas zna svaki ćošak. Nema oko kog stabla se nije provukao i okrenuo. On odlično zna put do kuće odavde. Mi smo udaljeni 50 km od kuće. Sasvim je realno da se on uputio ka kući. Ne plašim se saobraćaja, jer on odlično zna da se čuva od kola. A to je naučio tako što luta. Ako se uputio ka kući, preživjet će samo zbog toga što je kod mene pušten i što luta. Što se kreće sam. Mrak pada, gotovo je. Već postaje tamno. Magla je jaka, smrkava se polako. Šta ću da uradim sada? Razmišljao sam i razmišljao. Da ostanem ovdje da spavam. Mislim da je on ovdje i da je na slobodi da bi do sada došao. Mrak pada, nema ga već 10 sati, 8, 10, ne znam nija koliko već. Šator ću da mu ostavim, a ja ću polako da krenem ka kući da vidim da li ću negdje da ga sustignem na putu. Ukoliko je krenuo ka asfaltu i ka kući, on je već stigao na pola puta do kuće. Iako ide na 3 noge, on je prešao 25 km od jutra sigurno. Neću da čekam ništa, samo ću da proverim šator, da ga zategnem, da stavim malo po neki kamen na svaki konac i krećem ka kući. Ako ga ne prestignem do kuće, sješću u kola i vratit ću se ponovo da malo kružim. Doći ću ponovo noćas do šatora. Ajmo, Micka, idemo. Krećemo ka kući, takvu smo odluku doneli. Mislim da je tako najpametnije. Joj, Živko, samo me sekiraš. Cijel život samo mi praviš probleme i nervozu. Samo ti budi dobro. Pa nek si me nasekirao, ali nećeš više, da ti obećavam. Nećeš ti meni vezan od sada. Ovo sada ispred mene su moja rođena braća. Čuli smo se danas porukama i javio sam im da mi je Živko nestao. Oni mi nisu ni rekli da će doći, već samo su seli u auto oba dvojica i
Milicija, gdje si? Bila magla sinoć, a? Pa, evo i sad pazi. Onako. Nije bilo ovoliko magla. Jesi Živko Čurkov? Tu su ti ono. Tu je kopa, a i tu sam čeprljao isto da vidim slučajno da li ne mogu da nađem. Da li da krenemo gore? Zmiče ili nešto. Teške Možemo da malo- odemo da prošetamo. Možemo. Prošlo je nekih 3-4 dana otkako Živka nema. Pre tih 3-4 dana bio sam na kampovanju i prvi put sam se kući vratio bez njega. Taj pas nikada nije ostao duže od pola sata, da nije u kontaktu sa mnom u prirodi. Ovog puta mi je odmah bilo jasno da nešto nije bilo u redu. Čim se nije pojavio nakon tih pola sata. Kada je prošlo sat vremena, odmah sam podigao uzbunu. Pozvao sam braću, javio im da nije u redu to moje planinarenje i odsustvo iz grada. Da se desilo nešto što nije trebalo da se desi. Da Živka nema, da je nestao. Možda je ovo čak i najduže vrijeme da smo mi razdvojeni iz ovih 8,5 godina. Nije mi lako ni malo. U petak prepodne mi je nestao. U subotu ujutru probudio sam se sa pečatom na glavi. Tu negdje, mislim da je baš ovdje. Otpalo mi je kose. Krug za dinar. Jedem samo koliko moram, pijem vodu i tražim psa. To radimo ova 3-4 dana. Dosta drugara mi se javilo, dosta drugara mi pomažu u tome. Živko je nestao na terenima koji su jako nepristupačni, nepregledni, teški. Tako da je potraga ide teško. Otkada je nestao, kiša pada. To veče počela da pada kiša i kiša pada dan noć od tada. Evo i sada sam ceo mokar, kiša bukvalno ne prestaje. Baš je pogodio vrijeme i on kad će da se izgubi. Išli smo po najstrmijim stranama. Išao sam baš onuda kuda bi divljač prošla. Baš ta divljač koju je on jurio tog dana. Svašta mi je padalo na pamet, ali nisam uspio da ga nađem. Nisam uspio da pronađem ništa što bi mi dalo znake da je Živko tu prošao ili da je tu nastradao. Ono što može da se desi sa njim to je da ga je neko ukrao, da ga je vezao. Šuma je bila puna ljudi tih dana jer svako je sekao drva iz svog zabrana koja su pala od prethodnog snega. Naravno, niko ne dozvoljava to da propadne. To je normalno, skupljaju, samo je to. Ja se ljutim jedino ako ga neko vezao od tih ljudi koji su to radili po šumi. Druga mogućnost je da ga je pojeo vuk. Najrealnije jeste da ga je vuk pojeo, jer to veče, pred sam mrak, kada sam ga tražio, ispred kvada mi je pretrčalo nešto sivo, zašto sam ja prvo pomislio da je srna. A onda video sam da Milica ne reaguje uopšte na trag od srne i posumnjao sam da to nije srna. Zatim sam izašao iz kvada i pogledao, to je podloga na kojoj je srna morala da ostavi svoje papke. Nisam našao nikakav trag, tako da otprilike da je to bio vuk. I bilo je dosta bleđe od crnene boje. Baš prava siva. Baš boja vuka. Od drugara i lovaca koji love u tom kraju, koji se kreću, koji planinare u tom kraju, čuo sam. Na tom terenu vladaju 2 vuka, od kojih je jedan ogroman, a drugi je malo veći od lovačkog psa. To su informacije koje sam dobio iz stvarno pouzdanih izvora. Otkako je pao baš taj sneg koji sam pomenuo na početku ovog videa, oni su se tu pojavili, tu ih lovci viđaju, tu ih planinari viđaju i tu nestaju lovački psi. I dalje idem dan noć, pretražujem šumu. Taj dan
u petak, došao sam kući možda oko 9 sati. Presvukao se, pojeo jednu vruću supu, seo i nisam mogao da ostanem kući. Izašao sam napolje, seo u pick-upa i otišao do šatora da vidim dalje tamo. U sred noći sam stigao u šumu, bila je magla, videlo se na nekim mjestima po metar, dva ispred auta. Jedva sam našao šator, ali nije bio tu. Dan noć ga tražim, ono što prespavam u kolima, tokom potrage za njim. Opet kažem, dosta drugara mi je izašlo u susret, dosta drugara ide sa mnom ili bez mene da ga traži. Iako je potraga teška sada u ovim kišnim danima, izbušila mi se guma na doblu kada smo ga tražili. Tu noć kada sam išao u sred noći sa doblom, otpao mi ja uspuh. Svašta nešto me snašlo ovih dana. Nemam želju ni za hranu, ni za čim, samo da nađem tog malog psa. Ja vas sada pozdravljam. Ovaj video će se završiti ovdje. I ja se iskreno nadam da se u sljedećem videu vidimo ja, vi i Živko. Veliki pozdrav i hvala vam što ste uz nas. I samo da vam kažem još nešto. Nikada, ali nikada ne znate kada ćete nekog posljednji put vidjeti. Zato ga volite, grlite, ljubite. Kao da je svaki put kada ga pogledate posljednji.